Nikola, ako si znao zašto si došao u Pirot, evo zašto si došao. Naravno sam znao, dao sam sam svoj maksimum. Hvala publici na svemu, na prevelikoj podršci, mnogo mi je značilo, bila nam je veliki vetar u leđa. Imali smo problema u drugom poluvremenu malo sa napadom, ali zato odbrana je bila na mestu. Bitno je da smo mi pobedili, da sam ja dao svoj maksimum, da su svi ostali igrači dali svoj maksimum. Mislim da smo zaslužili ovu pobedu. Proletar je bio ubeđen u pobedu. Oni su pričali da su oni favoriti za ulazak u ligu, da smo i mi Zicer, bar je tako pisalo u novinama. Oni mogu da pričaju, ali treba da pričaju na terenu. Košarka se igra 5 na 5, pokazali su, ipak smo mi pokazali da ovde nije lako i da ne mogu da dođu do pobede. 40 minuta smo vodili. Naravno, nismo uopšte davali da nam priđu, jedna su imali malih problema u napadu, ali ipak, ne znam, stvarno još sam pod utiskom. Ne znam stvarno šta kažem. Hvala ti za igru. Samo napred, idemo dalje. Hvala vama. Nadam se da ću svaku takmicu odigrati ovako i još bolje ako mogu. Samo napred. Hvala ti. Hvala vama.